pun kurac. Goldenito, Goldenito jebote. Goldenito, da. Puno vas vidim da piše ono digitalac i to. Ne znam, evo, majke mi šta bi rekao za Goldenita. Mislim, gle, on je uvijek imao nekako onako čudan kontent i šta ja znam, volio se raspravljati s drugim ljudima i svađati i šta ja znam, možda snima neke klipove koje meni nisu interesantni za gledat, ali realno nećemo se lagat, ono, frajer ima milju subscribera, tu je već neko vrijeme, naravno ne mogu ga staviti u pičku maternu, Oh, shit. Znaš, nemam pojma jebote, Goldenito je ono... Šta ja znam, možda tip lika da kažeš, jebote, koji kurac, ono... Kako on ima milju subova, buraz? Nit kao nešto snima, a i znam ono kad bi snimao, ono, nemam pojma, nije da sad nešto previše se cimo, ono, Mr. Beast type shit, buraz. Mislim, ja nemam niš protiv Goldenita, majke mi, niti sam ikad ono nešto previše pričao s njim, ali tu je, jebi ga, tu je, svi znaju ko je Goldenito, možda je to njegov cilj bio napraviti na YouTube-u. U svakom slučaju, evo, gledali vi njega kod digitalca ili ne, on je tu di je, buraz, ima preglede, ima milju subscribera, nije kontent koji bi ja pravio, ali očigledno da ljudi to gledaju i to je to, šta? Moramo gledati sa te strane u pičku maternu. Moramo gledati s te strane, znaš. Ima neko kom se možda njegov kontent sviđa, pa ne bi frajer imao milju subscribera džaba, jebote. Kidare gledaju, to se ne računa. Kaže, Simče i Farmu gledaju, pa ne znači da je dobra. Oh, shit, buraz. Zajeban pik, buraz. Zajeban pik, jer mi vi svi pišete da je lik digitalac, ali ja nekako ne mogu ga staviti u kategoriju digitalac, znaš. Nije da sad bi ja sutra s njim išao snimat klip neki, ni da bi mu pogledao klip, niti bi ga ono možda ni, ne bi ga možda ni lajko. Ali, znaš, jebi ga buraz, frajer je jevote, šta ja znam, ono, pičku maternu jevote. Naš, mislim, drago mi je što ste tu, što komentirate sa mnom, ali jebi ga. U pičku maternu, Kujiš, ono, ne mogu sad stavit lika, ma kakav on. Kako misliš kakav on, buraz? Kako misliš kakav on, je? Kako misliš kakav on, buraz? Kako misliš kakav on? A opet s druge strane ono... Ne znam, možda stvarno ima lik shit content. I onda ako stvarno ima shit content, a ima 5 miliona subscribera, onda jebi ga, buraz. Kog boli kurac, kojiš ideš u kakav on. Al po meni ne, po meni je okej, ono, šta ja znam. Od normala. Boli me kurac, ono, iskreno. Al da.
da sam možda više klipova pogledao, onako da kažem jebote koji je ovo Pokemon, onda bi ga sigurno stavio u kakav on. Je li ovo Delić? Delić, ma Delić je faca ozbiljna, Delić ide u doktora, Delić je doktore. Delić, Janko, ma jebi ga, Janko je goat shit. Janko, Šarke, ne mogu se fokusirati, Šarke. Šarke. Dobar je Šarke. Streama, dobar brat skroz ovako u real life-u. Bili smo sad zajedno na Majoru, mislim nismo bili zajedno, ali smo se podružili malo. Dobar lik. Mislim da čak Šarke... Kak je on već 5 godina, zar je toliko prošlo? Jebote, Šarke isti koji prije 5 godina. Kod Šarke tam je okej što je onako, šta znam, realan je lik. Realan je lik. Ima potencijala, Šarke bi mogao biti big. Samo nek nastavi brat grindat, stavit ćemo ga u skupa kraj Murata. Šarke i Murat Bešlija. Ok. Laura je ono nešto jedno vrijeme bila snimala, ja sa Laurom bio super, družili smo se, ali ona nije nekad bila nešto previše zainteresirana za YouTube i stavit ću je u solidan. Sjećam se ono dana uvijek, što je način Crni je, mislim sad nije glupo što uopće to spominjem, ali ono Crni je na primjer mega neozbiljan lik. Mega neozbiljan. Ali on je u ovoj priči bio lik koji je nju tjerao da ono snima i da pravi klipove, ali mislim da to nju nije nikad nešto ono previše zanimalo i zato ono nije ni nastavila snimati. To nije Laura. Kako nije Laura, jebote, neko je?